Tu li si, Vicentije? A gde bi bio? Ovde sam ja svakoga dana u isti čas i u isti minut. Nego ti, brate, zakašnjavaš. Bio sam od jutra su Beogradu. Ajde, sedi, molim te da ne gubimo vreme. Tvoje su crne. Samo pod jednim uslovom, molim te, da igramo kao ljudi. Bože, Arso, pa kako smo do sad igrali? Prvo i prvo ne smeš da uzvikuješ. Jer ti... Čekaj, Mošo, vi poznajete gospodina Glavunju? Znam. Treba mu jedna mala usluga od vas. Žalim, ali ne pružam usluge takve vrste. Nije to što mislite, čeka, može. Ono malo snage što mi je ostalo, posvećen žrtvama nacizma i onime koji se bore protiv njega. Eto. Spisak Jevreja za deportaciju. Odakle? Što će ti ovdje griti? Vidiš. Čekam. Pa čekaj, vuci te izjeli. Ela to, ela. Kalimeras! Ti kani si? Se parakalo, može negde pere ruke? Može tamo, ali nema vode, nije odavno padala kiša. Ne može! Moro, stavi sad pranje, jesi se kupao sinoć u Skoplju, ajde da popijemo. Ama ne može pije prlavo, brate, ne može pije prlavo, ne može. Znači, videli ste. Da je gazda životina snaja neverna svome mužu, sve smo videli. Ili ono što nismo videli. Evo je Simo! Jer se on tako i na sudu. Ama jo, brate, ja njemu napišem šta ima da kaže. Preslišam ga i nema brige. Dobar dan, izvinite, mi je ovako rano. Da. A moja snajka kaže, ona još spava. A dekica spava. Eto ga, nećete ga osjetiti. Dva mjeseca, pola godine da je kod vas, to vam je radost u kući. Sram te bilo, šta nešeš tu decu? Ma sram tebe bilo, pa jesi ti došao ovdje i kupleraj da mi praviš od kuće. Sram te bilo. Ne, molim te. Kako je bila sudbina jedne od najljepših TV serija Više od igre, koja je premijerno prikazana pre 45 godina. Igrat ćeš gdje ti je mjesto. Molim te. U građanskom. Mangupe, smrš. Toplu vodu u hladnu, a šporet u frižider. Zanimljiv slučaj, molim vas. Kad ima tople vode, ne radi šporet. Hoćemo li mi jednom da likvidiramo to pitanje? Da li će biti tople vode ili neće? Garantujem, gospođo Nikolajević. Šta garantujete? Toplu vodu. A šporet? Šporet možda nešto drugo sasvim, to je nov moment, o tome tebe tek da razmislim. Jao, čikice. Čikice! Sutra je... Kako ti to nešto izrebuha meni ovdje? Nije, do 19. nisam ni mislila na udaju. Ostavila sam vama da vi to rešite. Od 19. rekla sam vam, nađite mi muža, a vi niste. Ko kaže da nisam, eto ti... Hoće, treba da razgovaram. Evo ti, majke, da razgovara, ja ne mogu. Sutra je kraljev rođendan, ovolika mi je glava. Za mene nikad nemaš vremena. Bebondo, zaplati! Moment. Zdravo, Belmondo. Dve klekovače. Dve kleke. Servus, profesore. Kažem servus, profesore. Neću otići odavde, a da vas ne pozdravim. Pa ne vidiš da razgovaram sa prijateljem? Ma što se cerite, kreteni, ako vas dohvate ovi ovdje? Ma ne brini, pa njemu su već odvalili šljagu. Boga mi jeste. Tabanje je počelo. Sad će i seča. Kako seča? Večeras počinjemo. Tani. Fajn! Ovo je bre neki nekaz. Popio bi celu zapadu Moravu. Okej. Oće i Sibin, oće i Kreza, ali nema. Ajde zdravo. Oh yeah, ja se ne može... Bravo! Šta je ovo, sunce ti jebem? Gospodine! Joj, Radovane, crni Radovane! Jo, šta ću sada raditi, ti pizda ti materina! Šta se kretiš na moju ogradu u tom?
pedersko modelu! Eto, i ode sad na robiju što sam hteo da zaštitim imanje. Jao, Milunka!